prva kontrola trošenja državnih para pokazala je da Srbija ne zna koliko je imovina, da nema preciznih podataka o donacijama, da se ne kontrolišu javne nabavke. I pored brojnih nepravilnosti, za sada nije podneta ni jedna prijava, a revizor to objašnjava činjenicom da još traje analiza prekršaja. Tamo gde se nepravilnosti mogu otkloniti, ministarstvo će imati rok od 30 do 90 dana da to isprave. Tamo gde nema mogućnosti za popravke, bit će podnete krivične ili prekršajne prijave. Odlazeći sa ovog odbora, krenut ćemo odmah da pogledamo sva ministarstva i ceo kompletan izveštaj, jer jedno ministarstvo je kršilo i više zakonskih propisa, počeo od zakona o radu, javnim nabavkama, budžetskom sistemu, uredbi i tako dalje. Ali to treba sve to... Ne želim da vam sada govorim o kojim ministarstvima i nije korektno, ali dobit ćete sada informacije. Sve piše, verujte, piše u izveštaju, pažljivo ga sagledajte i vidjet ćete. Jedno od prvih pitanja revizoru bilo je zašto je izveštaj revizorske institucije prvo predstavljen na konferenciji za novinare, a tek onda odboru za financije. Iz razloga da ne bi došlo situaciju da neko vrši pritisak i utiče na bilo koji nalaz državne revizije. To je jedini razlog i to se radi po standardima i u svetu je svuda tako. I pored zamerke na način na koji je izveštaj predstavljen i tumačen, sve poslaničke grupe javno su podržale rad revizora. Mislim da smo upravo trebali da počnemo onako kako se to dešava danas i da bismo svi zajedno imali mnogo više sluha i mnogo više uspeha nego što je to bilo, ali nema veze šta je bilo, bilo, idemo dalje, naša podrška i poziv odavde da radite svoj posao, da podnosite i prekršajne i krivične i svake druge prijave, jer nisu sva ministarstva ista. Kontrola mora da bude redovna pojava, podrazumevajuća stvar. I to, preventivna kontrola, znači ako danas imamo izveštaj koji je žigosao najveći deo onog što se moglo zabeležiti, svako nov ko od danas pusta neki nalog ili potpisuje neki knjigovodstveni dokument, mora da vodi računa da će to neko jednog dana kontrolisati. Zašto nema dovoljno revizora? Zbog toga što neće da rade za platu. Neće da rade za platu od 50.000 dinara. A zašto je plata 50.000 dinara? Zato što se bavimo demagogijom. To je vladajuća većina se bavi demagogijom. Pa hoće da štedi na revizorima, da bi onda na kraju društvo bilo suočeno sa zastrašujućim podacima koji govore o potpuno nekontrolisanom odlivu novca. Na pitanje nekoliko članova odbora zašto revizijom nisu bili obuhvaćeni budžeti javnih preduzeća, Sretenović kaže da nema dovoljno revizora. Plata vrhovnog državnog revizora je oko 70.000 dinara, a predsednika državne revizorske institucije, odnosno Radoslava Sretenovića, 93.000 dinara. Zbog male plate teško je naći zainteresovane za ovaj posao, kaže revizor.